I kažu da je u novinarskom poslu najvažnije trajati i da očuvate nekako svoj integritet. Mislim da je moja današnja gošća vrlo uspela u tome. A kako su izgledali ti putevi i kako danas izgleda živeti život po meri i kako izgleda život po meri, priča nam u nastavku emisije Suzana Mančić. Dobrodošla. Zdravo, hvala na pozivu. Kada kažeš mera, onda, dakle, šta ti je prva asocijacija? Ili život oko struka. To me najviše brine. A slušaj, nikada nisam baš razmišljala o životu po mojoj meri. Ali kad pogledam realno, sve što sam radila, trudila sam se da prilagodim sebi i da u stvari skrojim po svojoj meri. Je li to težak zadatak? Pa je nekad jeste, a nekad, boga mi, i nije. Kad prosto znaš šta hoćeš, šta ti prija, šta ti ne prija nikako, da praviš što manje kompromisa. I koliko je uopšte moguće ne praviti kompromise i uvek živeti život po meri? Pa znaš šta? Ako uvažavaš druge, isto koliko uvažavaš sebe, onda sve to može nekako da se složi. Jer ti šalješ poruku da treba da se nađemo na pola puta, da nećemo da lomimo koplja, da će biti po mome ili po tvome. Da. Ali da uvek postoji neko zajedničko rešenje. Neki ga zovu kompromis. Nije kompromis činiti drugima stalno ustupke. Kompromis je naći zajednički jezik. Da, možda bi to mogla biti definicija prave mere, dakle naći zajednički jezik i pravu zajedničku meru. Da, a drugo, znaš, živeti život po svojoj meri, ti pre svega treba da odrediš tu svoju meru. Da sagledaš sebe objektivno, da sa sobom obaviš par razgovora i da odrediš svoje mere, dužinu, širinu, dubinu, visinu. Da znaš gde si, šta možeš i gde si najbolji. Da se ne protežeš preko gubera, što bi rekli naši stari. Da ne ideš suviše u rizik, mada sam ja uvek volala rizik u svojoj karijeri. Da. Prosto želela sam da pomeram svoje lične granice i da ispitujem šta ja tu mogu i da li mogu ovako i da li mogu onako. Jednom sam upala u jedno takmičenje, ono Dance with Me ili tako, ples sa zvezdama. I neko je odustao. Dalje je to bila Merima Njegomir i rekao, ja hoću. I pita mene moj muž, pa dobro, zašto to radiš? Nisi se pripremala, osuđena si na propast. Da. Ne možeš da pobediš. I kaže, to me u stvari i stimuliše, da vidim šta mogu da uradim. I kako mogu da reagujem u trenutku i koje su moje sposobnosti i mentalne i fizičke. Kako se reaguju u trenutku kada novine nemaju meru, a često puta nisu imale meru prema tebi i prosto, dakle, osuđivali, evo, dakle, i skoro smo imali takođe situaciju jednu, kako u takvim trenucima čovek da nađe meru i da ne odgovori ili pak da odgovori? Svaki takav neobjektivan napad, a stvarno je bilo, mislim, kako ljudi tako sebi uopšte dozvoljavaju da nekoga tako pljuju, vređaju, prete i tako dalje, treba se sabrati, jer to te poremeti. Da. Niko od nas nije mašina i niko od nas nije kamen i svako ima neki svoj lični ponos. Ne možeš ti mene tek tako da vređaš. Ni te znam, ni te poznajem, govorim o društvenim mrežama, a ni mediji nisu, ostali mediji nisu mnogo bolji. Prvih pola sata je ključno. Ne odgovoriti. Sabrati se i onda već možeš da reaguješ onako kako jedan civilizovan čovek treba da reaguje. Da. A ne da uzvraćaš isto merom. Prvo, ja nikada ne mogu da budem tako prosta ni tako bezobrazna kao što mogu neki. Da. I to ću da izgubim odmah.
Ali ti si na Instagramu se oglasila, dakle, i svojim sutradan jednim postom, gde si otvoreno rekla da, učlanila sam se u Srpsku naprednu stranku, to je moje pravo i nema pravo niko da me zbog toga, po znacima navoda, pljuje. Zbog čega, kako da kažem, dakle, da li je to prava mera života, rada, stvaranja učlaniti se u jednu političku partiju, kada znamo da sa druge strane dolazi i salva onih koji će te vezivati za sve dalje što budeš radila? A znaš šta, ja sam već godinama člana SNS-a, nisam nikakav funkcioner, ja sam jednostavno član, dođem kad mogu na sastanke, odazovem se svemu što se od mene možda očekuje, izlazim obavezno na glasanje, to sam radila još od svoje 18. godine, smatram da je to osnov slobodnog demokratskog društva. Izađi i daj svoj glas. Neka je hladno, neka je toplo, neka te čeka društvo, tih 10 minuta moraš da odvojiš, jer to je jednom u, šta ja znam, 4 godine. Ja sam to uvijek tako ozbiljno shvatala. I naravno, u zemlji Srbiji ne možeš biti apolitičan. Ja sam bila među onim ljudima koji su masovno hrlili da čuju govore Vuka Draškovića. Dakle, tada si bila u opoziciji? Da. Nadala sam se, naravno, svi mi volimo svoju zemlju i nadamo se da će biti bolje i da ćemo donositi prave odluke, da ćemo pratiti prave lidere. Naravno, razočarali smo se u jedno, ja sam se razočarala u drugo i na kraju, sad nije ovo politička emisija. Nije, samo pričamo u društvenom smislu. Da, u društvenom smislu. Osuda ljudi oko nas i njihovog viđenja. Ja sam svoju odluku donela na osnovu čisto posmatranja. Šta se dešava, kako se dešava, kakve su reakcije, kakve su druge reakcije i tako dalje. I ja sam tu sebe nekako našla, odredila. Ne pasionirano, ne fanatično. Mislim da svi treba da razmišljamo veoma, veoma hladne glave, koliko god možemo. I sad, to je moje pravo. Zašto bi to bila tajna u krajnjoj liniji? Da. Ti si to javno rekao. U mom životu je bilo vrlo malo tajni. Ja se nisam eksponirala upravo da bi izbjegla te silne osude i tako dalje i nepotrebne nerviranja. Ali desilo se da je jedna moja drugarica pustila našu zajedničku fotografiju sa jednog sastanka. I Bože dragi, ja nisam mogla da verujem. To je samo dokaz koliko mi nismo, šta ja znam, ni politički osvešćeni. Jer sve što se u jednoj zemlji dešava ima političku potku i politički razlog. Tako da ti to sve završavaš objašnjavaš kao svoje opredeljenje. Ja jesam za bunt, tamo gde treba da ga bude. Ja jesam za neslaganje, za protivrečije, za sučeljavanje mišljenja, ideja i tako dalje. Ali ne samo za pljuvanje, bez ikakvog osnova. Ne a priori zbog toga što... A mene su pljuvali bez ikakvog osnova. Da sam član neke partije. Što da ne bude? A veruješ li, ja mislim da možda i da si se u neku drugu stranku učlanila da bi... Isto bi bilo. Isto bi bilo. Ljudi su se nekako... Kao da sam ja njihova ljubavnica i da sam ih prevarila. Tako su se osjećali. Da, ja sam njih ostavila. Ja sam njih izneverila. Ja sam se prodala. Ja sam đubre najstrašnije. U nekim trenucima taj tvoj divan osmeh koji sam u najavi rekla, dakle, mnogi čak i kritikuju kako naš narod to čini, pa šta se pa mnogo smeje, jel? Ali ću da plačem možda. Nevolja kad si ozbiljan. Ali na nekim konferencijama za štampu bilo je i suza zbog toga što su se određene trake, jel, vrtele i sva što se pričalo, govorilo i gledalo. Kako se to prevazilazi? Kada apsolutno kao nisi po meri nekog naroda,
koji to s druge strane... Da se razumemo, neka ti se... u svojoj kući. Neka ti se u životu dešavaju stvari koje ne želiš da se... I uopšte ne sanjaš da bi ti se nešto tako desilo. Da. Tebi. Ali eto, desi se. Pod potpuno neobjašnjenim okolnostima i kada ja koja sam u stvari žrtva neke mahinacije, manipulacije, krađe, ja postajem krivac. I zaslužujem apsolutni linč. Da me sutra neko prebije na ulici, zgazi, napadne. Svi bi rekli, pa dobro, pa šta? To je ona, znaš. Tako da sam jako osjetljiva na sve napade štampe, bilo na koga, znaš. Štampa danas i mediji preuzimaju ulogu i sudije i kadije. Da, da. Kako ćerke danas reaguju? Dakle, verujem, odrastale su u jednom takvom okruženju medijski eksponiranom i to mnogoj deci javnih ličnosti ne prija. Danas su se, verujem, pomirile sa time. Pa, znaš, nikad se jedan pošten, dobar čovek ne može pomiriti sa tim. Ali... Mislim, pomirile se... Neke su stvari zaboravljene, da se razumemo. Nećemo se stalno vraćati unazad. Nećemo stalno kopati po prošlosti. Mi smo porodica koja ide napred i koja gleda unapred i koja planira svoje živote i makoliko je bilo teško tada, teško je i sada u nekim trenucima, dobro je što moja deca su shvatila da život nije bajka i da u životu moraš da se boriš. I protiv nepravde, i protiv neprijatelja, i protiv konkurencije. Ma, život je borba i ne treba da posustaneš. To je ono što izađe, što ostane posle svega lošeg što ti se desi. Posle svakog lošeg ili tragičnog iskustva koje doživiš u životu. Da. I danas, dakle, ta mera se pretvara, porodična mera, i u jednu malu porodičnu manufakturu. Naime, dakle, ti sa svojim ćerkom Natalijom stvaraš zajedno Suzanin izbor, koliko već dugo, jel? I već je to sa tradicija. Već 7 godina, da. I kako izgledaju ti poslovni poduhvati? Dakle, kako ćerka i majka se slažu u poslu? Moja ekipa je mala, mi smo privatna produkcija Suzaninog izbora i ja imam 3 kamermana. Dva muškarca i devojku. Moju devojku, moju ćerku. I zašto ja o njima dvojici uopšte ne razmišljam. Da li će da dođu peške, kolima, da li će da skoče padobranom. Očekujemo njih da budu na vreme, da budu obrijani, očešljani i priključeni u struju, da kamere budu postavljene. Ali kad to smeniš tvoje kuće, onda ti se tu neverovatna tenzija stvara. Požuri, zakasnit ćeš. Neću voljda ja da dođem posle gosta i tako dalje. Zato što si moja čerka, nemaš nikakve povlastice. Čak moraš da se 3 puta više dokažeš i 3 puta više trudiš, čak i u mojoj emisiji. A neće da uvek biti u mojoj emisiji, ići će dalje. Pa da. Kada govorimo o raznim događajima, pa ja sad predlažem da pogledamo jednu priču o našem dragom Sava centru, koji se trenutno renovira, ali dakle šta je se sve dešavalo u Sava centru, a dakle posle ćeš nam ispričati i nešto tvojih uspomena upravo dakle na ovu instituciju kulture, gledamo u narednim minutima. Belgrade is fun. I like it. Belgrade is a ville très charmante. Belgrade is a very friendly city. Je suis Belgrade. Nekada je bilo ovako. Krajem 70-ih i početkom 80-ih godina. Beograd je budio neke nove svoje ideje, a jedna takva traje i danas. Beogradski Sava centar. Sve smo radili u tom kontekstu da on postane zaista najlepši kulturni centar Beograda, Srbije i tada Jugoslavije, što on i jeste danas. Da bismo to ostvarili, mi smo prvi dan razmišljali o tome
koji su to umetnici, kako će i na koji način, tada je to izgledalo daleko od centra, ovdje u ovoj tada još ogromnoj sali Sava centra napuniti i izazvati takvo interesovanje. I među prvima o kojima smo razmišljali, koji će nas lepo predstaviti u svetu, bio je Miles Davis. To je bio početak, pokazati. Ako takvo jedno ime možete dovesti u Beograd, možete i druge. Doći će svi. Ta priča se razvijala, sve je bilo većih i većih velikana svetske muzičke scene ovdje u Sava centru, sve je više i više bilo velikih ansambala, operskih i baletskih, među prvima je došao Boljšoj teatar, Boljšoj balet i posle je bilo lako. Danas gotovo da ne postoje veliki muzičari ovih prostora koji nisu nastupali u Sava centru, a neki koncerti obeležili su 90. godine, čak formirajući pokret ljudi koji misli drugačije, suprotno tadašnjoj masi. Jedan od prvih razgovora mojih kada sam došao u Sava centar je upravo bio sa Balaševićem. U tom kontekstu da je on rođen za serije koncerata, da ima taj veliki potencijal u najlepšim pesmama, ali u onoj predivnoj lucidnoj priči zbog koje smo svi dolazili. Moram da kažem da je Đorđe Balašević imao 130 rasprodatih koncerata u Sava centru. On je prosto svake godine imao po 10 koncerata i prosto kasnije nije trebalo da mnogo zovemo. Svi su se javljali, mi smo se realno našli na kulturnoj mapi Evrope i sveta. Nama su se velikani svetske muzičke scene javljali i pitali da li mogu u turneji da računaju na Sava centar. Nama su se i operski i baletski ansambli za to javljali, to se dešava i sada. Od 80. godina pa do danas za strane izvođače koncert u Sava centru i više je od nastupa. Poseta gradu, upoznavanje običaja, srdačnost ljudi o kojoj stranci govore i uvek otvorena vrata. Osim toga, profesionalci kažu da je sala vrlo akustična, intimna, a opet prima veliki broj posetilaca i odiše posebnom energijom. Ima lepotu, ono što nam je uvek govorio Vlatko Stefanovski, on se svaki put kada dođe na scenu Sava centra pokloni, upravo zato što su na toj sceni bili takvi velikani. I čak mi je rekao, s obzirom na ovu priču sad o renoviranju Sava centra, da nas moli, ako tog renoviranja bude, da bar jedna daska sa scene njemu bude uručena, koju će on uraniti kao sećanje na sve najlepše koncerte koje je održao u svom životu upravo u Sava centru. Emisija po mojoj meri, nadamo se i po vašoj, i provodimo jedno lepo popodne zajedno uz sećanja, priče, ali i aktuelnosti vezane za život Suzane Mančića. Videli smo prilog o Sava centru za koji mnogi muzičari kažu da je jedna od najakustičnijih sala i najprijatnijih sala. Naravno, sada je u procesu renoviranja. Ali, dakle, evo Suzana, kakva su tvoja sećanja na Sava centar? Pa, mnogi detalji veoma važni moje karijere bili su vezane baš za Sava centar. Ja nikada nisam imala solistički koncert, ali sam učestvovala uvek u tim nekim grupnim koncertima. Dalje bila sam voditelj u mnogim manifestacijama od, šta ja znam, Oskara popularnosti, već sam i zaboravila kako se to sve zvalo. Ali nekako ti je sala bilo po meni, jel? Ali je to bio vrhunac, razumeš? I drugo, kada uđeš u Sava centar i kada otvoriš vrata svih onih garderoba, stvarno se osjećaš kao zvezda. Da. Kao zvezda. Ali se meni u tom Sava centru desila jedna velika neprijatnost. Bila sam pokradena. Aha. Da. Neki zlatan nakit je nestao i sam ga ostavila onako u šminkernici. To je ogroman jedan prostor i uvek sam voljela da odem u Sava centar i da odgledam i odslušam koncert, da odgledam premijeru nekog filma. Dakle, iza same scene i te koncertne dvorane bili su fantastični kafići, bio je restoran, bile su prodavnice savršene.
Da. Visoke mode. Prvi, jedno od prvih galerija u Beogradu. Da, da, da. Sve to tako na jednom mestu, pompezno, veliko. Onda se u Sava centar uselio i treći kanal. Jeste, da. RTS-a ili kako se sam zvao, Televizije Beograd. Da. Nekako sve što je se vrtelo oko Sava centra, bilo je progresivno, bilo je dobro i bilo je ekskluzivno. Divno, to su neka lepa sećanja. A kada se vratiš unazad, pa jesi li dakle umela da nađeš tu meru i da živi život po meri kada si bila baš mlada, mlada? Koliko je teško mladima da nađu svoju meru? Pa, naravno, mladost podrazumeva i jedno neiskustvo i jednu nesigurnost. Tako da plaćaš nekada greške svojoj nesigurnosti i svom neiskustvu, ali ja sam, mislim, u životu imala mnogo sreće. Faktor sreće je tako bitan. Meni je sve išlo na ruku. Sve što sam htela, ja sam mogla da ostvarim. I zato sam mogla da živim po svojoj meri. I živala sam u jedno vreme koje je nudilo mnogo veće lične slobode. A to znači šta? To znači, nema društvenih mreža pa da te pljuje ko šta hoće i da svak zaviruje u tvoj džep. U tvoj džep, da, da, da. U tvoj život. Jednostavno, imao si osjećaj da si deo sveta, da je nebo granica, da imaš tu veliku državu, tu veliko tržište, gde te kotiraju na najbolji mogući način. Da, znaš? Da, da. Tako da, mogu si da putuješ. Ja sam, zahvaljujući svom poslu, obišla skoro ceo svet. Da. Zaradila dovoljno novca da egzistencijalno budem apsolutno nezavisna, pa čak i dan danas, kada je to sve mnogo, mnogo, mnogo manje. I manja država, manja mogućnost da radiš, drugo, moja karijera se privodi polako kraju, neću ja celog života da se slikam i da... Ali ono što smo komentarisali u pauzi jeste, dakle, taj fenomen trajanja upravo i zainteresovanosti medija za tebe i tvoj rad i tvoja popularnost koja, dakle, postoji, bez obzira radila na nacionalnoj televiziji, na kablovskoj televiziji, bez obzira da li, pa dakle, u ono vreme stare Jugoslavije sigurno je popularnost zbog velike zemlje bila veća, ali ovde, na ovom prostoru, ti imaš jednu veoma veliku popularnost i dalje. Pa to je istina i nekad me to stvarno začudi. Što sam ja toliko u ljudima interesantna? Nemam emisiju ni na jednoj nacionalnoj televiziji, a RTS se ponaša kao uvređena ljubavnica. Ne zovu te, jel? Ne, nikako. Ostavila si ih, našla si novog momka. Mada sve što sam od ovog posla naučila, naučila sam upravo tamo, baš na RTS. I divne me uspomene veže za RTS. Također i za Studio B. Dok ste mi bili preko puta kuće. Da, to je bilo lepo. Lepo jutarnje, gostovanje ili popodnevno i šetnja, kratka. Da, da. Ali ta medijska popularnost, to moj muž, kako me je upoznao, on je rekao, znaš, ti imaš neverovatnu harizmu. Neverovatnu harizmu, gledajući kroz način na koji se ljudi meni obraćaju i kako se ja obraćam njima. I kakav ja uticaj imam na običan svet. Kaže, ti Mancis treba da se baviš politikom. Nemoj, molim te, samo politikom. Sad ko nas čuje, sad će da prenese, kreće Suzana Mančić u političke vode. Da, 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 oni su to nešto nakitili kao da će da budem na nekoj listi izbornoj. Da, da. Sigurno neće, da. Karakterističan osmeh i drag osmeh. Da li taj osmeh često pomaže da prikrije tugu i neki dan koji nije po meri? Pa nije svaki dan po meri. Nije svaki dan po meri. Nisam ja sama sebi po meri nekada. Nisu ni ljudi po meri. Događaji nisu po meri. Ali ja sam shvatila da, kao što umem da se našalim na svoj račun, da tako umem da se sprdam
sa svakim problemom koji naleti. Prosto ne možeš da dozvoliš da te život samelje. I ja svaki problem pretvorim u vic. I slatko mu se nasmejem. Koliko god težak bio. Pa koliko god težak bio. Da. Nekad je potrebno duboko udahnuti vazduh. I to ne jednom. Nekad je potrebno prespavati. A jutro je pametnije od večeri. Ali u principu, često ti iznervira sitnica. Mančićka. To je ništa. Ajde bre. Kako medicinske probleme pretvoriti u... Pa srećom nemam ih puno. Da. Nemam ih puno. Ali imala si puno, da kucamo drvo, da. Ali si imala situacije gde možda si imala i otežan pokret, gde si morala da učiniš puno toga kako bi se bolje osjećala. I to nisu laki trenuci kada možeš da kažeš sebi smej se, smej. Što bi rekao Miroslav Ilić, uvek se smej. Znaš da sam ja učestvovala u tom spotu? Eto. Tog njegovog velikog hita. Eto. Nešto 83. četvrta ili tako. Elem. Pa zna se da ja imam ugrađena dva veštačka kuka. I trpela sam velike bolove godinama. I sve sam mislila, ajde, sad ću, posle ću ovo, ono. Ali vidiš kako te sujeta nekada gurne napred. Uvek kada, stvarno je pokret bio jako otežan i prosto neprirodan i bol užasan i sad recimo odeš u Maderu, nadodoliš se, sve je fino, dođeš, sedneš, ali posle 2 sata ili 3 sata sedenja ti ne možeš da ustaneš. Onda ja polako, pa kao vodimo neki razgovor dok ja se privikavam na stajanje i onda hodam na brojanje. Leva, desna, leva, desna. Ali jedno me je, baš ispred studija D, pa resrela gospođa, jedna kaže, Suzana, jeste pali? Jeste se povredili? Ja kažem, ne, nisam. Pa čopate. To je bila kap u punoj čaši. I ta sam rekla, ja odo da rešim ovaj problem. I u principu sam radikalna u životu. Donosim odluke i ne dozvoljavam da me nešto što se može ispraviti i popraviti, da me to zaustavlja, da me otežava i da me ometa u životu. Da. Evo, postoji jedna knjiga, Jači od bola se zove, Jači od bola svakojakog našeg dragog prijatelja Siniša Ubovića. Mi ćemo kratko pogledati jedan njegov dan i nešto u knjizi će nam reći. Opasan je on. Opasan. I delotvoran za mnoge. Pa da pogledamo kako možete svoj bol da učinite slabijim, da ga možda prigrlite i da se svakako osjećate bolje, a nakon toga da lagano za okružujemo ovu našu priču današnju po meri. Iako je dan kišan, hladan, neinspirativan, Siniša Ubović započinje radnu nedelju jutarnjim treningom u teretani. Nakon toga sačekujemo ga ispred jedne od najvećih i najlepših beogradskih knjižara. Ali ući u ovako značajnu knjižaru, predivnu, jednu od definitivno najlepših i u našem gradu, ali mislim i u celoj zemlji, zaista je onako predivno. I kad vidite da ste izloženi među tako značajnim, zaista značajnim imenima kada su knjige u pitanju, onda je stvarno osjećaj onako pravi i ispunjavajući. Uz razvoj i otkrivanja sebe na drugačiji način, Siniša je krenuo slučajno i nenadano, kako se velike stvari u životu najčešće i dešavaju. Duhovito voli da kaže, knjiga Luize Hej i okret ka njenoj filozofiji započeo je tako što mu je njena knjiga bukvalno pala na glavu. Nakon toga usledio je period intenzivnog čitanja literature samopomoći i upoznavanje sa posebnim alatima i tehnikama. Danas su njegovi omiljeni pisci Murakami i Hosini, posebno zbog specifičnosti situacija o kojima pišu, a u sličnim smo se i mi kao država našli 90. godina, ali i u godinama koje su sledile. A kako Siniša danas bira knjige?
preporuka, definitivno preporuka. Uvek imam, stvarno sam okružen divnim ljudima koji čitaju dosta i onda uvek nešto tako novo čujem, otkrijem i zaista imam prijatelje koji imaju vrlo istančan ukus kada je ta stvar u pitanju i ja sam od onih koji vole da dobiju knjigu na poklon, kada je rođena, kada je nešto knjizi se stvarno uvek obradujem, naročito kada znam da je knjiga izabrana za mene nekako, kada znam da su promislili o tome kao, aha, ovo bi se Siniši dopalo. I sam se menjao, i danas se menja i nailazi na izazove i takozvane loše dane, te je važno pomenuti da knjiga nije čaroban štapić, ali nam u mnogome pomaže da sami ovladamo tehnikama samopomoći i drugačijim pogledima na situacije koje nam se dešavaju. Uvek kada me neko pita koja je razlika između mene danas i mene od pre 10, 15, 20 godina, upravo to i jeste najveća razlika. Prolazim kroz životne izazove, svašta se tu dešava, ali danas samo mnogo brže izlazim iz tih teškoćnih situacija, zato što shvatam da od dugog boravka na tom mestu nema mnogo koristi. Važno je da prođem kroz taj period i bola i patnje, važno je da te sve emocije nekako registrujem, da ih propustim kroz sebe, da dam sebi dozvolu da osjećam sve što osjećam, ali onda dođe trenutak kada sam sebi moram da kažem, e, okej, sada si završio sa tim, šta sad možeš dalje da uradiš? Danas iz ove perspektive zaista koliko me taj Siniša tada nekako i ljutio i nervirao što je takav, danas sa mnogo ljubavi i razumevanja gledam na tog Sinišu, jer taj Siniša je stvarno bio tako nekako pun nekih svojih i strahova i ograničenja i jednostavno taj Siniša nije davao sebi dozvolu da se razmaše, da diše život punim plućima, ali je to bio Siniša koji je radio najbolje što je znao i umeo. Kao što i ovaj sada Siniša isto tako, ako ja sad radim najbolje što znam i umem, a verovatno ću iz perspektive za nekih 10 godina da kažem, aha, mogo je možda i drugačije, ko zna. Ali mislim da je ono najveći benefit u stvari svega ovoga na čemu radim jeste to da zaista mogu s ljubavlju da pogledam na sebe, na svoj put, da razumem, da oprostim sebi greške, da kažem sebi, ok, sad si snažniji, sad je potpuno u redu da živiš svoju autentičnost i da budeš to što jesi. Da, zagledali smo se u ovaj prilog i počeli da komentarišemo upravo, dakle, to mnoštvo talenata koje mnogi ljudi imaju, te i priča o Siniši Uboviću nije sve jedno na ovom mestu zbog toga što, dakle, mnogi ga osporavaju kao glumca, drugi ga osporavaju kao trenera životnih veština, a, dakle, jedan deo ljudi mu daje slobodu da bude ono što jeste. Te tako, hajde da budemo ono što jesmo i Suzana, dakle, i tebe su često ljudi napadali što imaš više talenata. Dakle, umjesto da te hvale, oni te napadaju. Pa možda sam ja bila jedna od prvih tih nekih multimedijalnih osoba na našoj sceni. I bila sam dočekana sa velikom skepsom. Neka su čak novinari bili uvredljivi prema meni. Ovako me gleda i kaže, mislite, a šta ste vi? Kako kažem šta sam ja? Ja sam Suzana Mančić. Pa jeste vi pevačica, jeste vi glumica, jeste vi... Šta ste vi? Vi ste svaštar. A dovoljno se da pokaže da tvoje ime i prezime je dovoljno da ne mora se potpisati dole šta si. Ali, naravno, vremena su se promenila. Na zapadu je to bilo sasvim normalno. Sada je i kod nas normalno. Imaš armiju glumaca koji i plešu i pevaju i voditelji su. I niko ne postavlja pitanje, izvinite, a šta ste vi? Da, da. Kako da naučimo naše gledalce koliko toliko, dakle, tako smo počeli, tako ćemo i da završimo ovu emisiju, da žive život po meri. Dakle, kako praviti što manje kompromisa, opet biti u skladu sa sobom? Teško. Samo je istina bitna. Da budeš iskren prema sebi, da kažeš, dobro, ovdje sam loš, ovdje sam grozan, ovdje sam odličan, volim to i to, a ne volim ovo. I onda napraviš
neku selekciju, staviš stvari na papir u krajnjoj liniji, plus i minus. I onda to sabereš i možeš sebi da kažeš, dobro, ja sam zadovoljan sobom donekle, možda mogu da budem bolja, možda mogu da usavršim neke svoje veštine, možda mogu da poradim na nekim osobinama kao što su ambicija, kao što su odlučnost, hrabrost. To je jako bitno. I selekcija drugih ljudi. Ja sam, trebalo je danas da dođem sa svojom čerkom, ali sam zaboravila da je povedem. A ona je zaboravila, sam je totalno. Ali ona može, ona bi mogla sada da to potvrdi. Još od malih nogu, znate, drugovi, drugarice, stalno pokušavaju da manipulišu s tobom. Pa kao, ako nećeš ovo, neću se družim s tobom. Uvek možeš da kažeš ne. Da. To se sada odnosi, ta krilatica se sada odnosi na neke druge stvari. Ali to počinje u detinjstvu. Da. Ne daj da te neko manipuliše ili ucenjuje. Ma koliko da voliš tu drugaricu ili druga, sutra dečka. Tako je. Imaš pravo da kažeš ne. Tako je. Tako je. I to, to za neke potpuno obične stvari. Ali kreću od tih običnih, od tih benignih, od tog obdaništa, od tog igranja, ne govorimo uopšte o intimu. U pesku, pa kasnije dolazi do i ovih strašnih stvari koje se dešavaju. Hvala puno, Suzana. Možemo da ostavimo za neki naredni put da pričamo o meri prijateljstava, da nam, duguješ nam da dođe i Natalija. Dugujem. Najveći put pozvori Nataliju, pa će ona dovesti mene. Natalija će dovedeti tebi da dovedete još jednog prijatelja ili prijateljicu, pa da pričamo o našoj meri prijateljstva i o tome šta se danas smatra prijateljstvom, a šta je nekada bilo prijateljstvo po meri. Pre nego što se rastanemo, samo bih volela da kažem kad su prijateljstva u pitanju. Ja sam volela da se družim sa maminim drugaricama. A sada moje ćerke vole da se druže sa mojim drugaricama. To je jedno tako fantastično generacijsko, kosmičko povezivanje. Jer ništa ne počinje od danas. Nešto je počelo davno, davno, davno. I treba neko da ti o tome priča. Treba da ti neko dočara taj neki svet pre ovog tvog koji je nastupio. Hvala puno na izvanrednom vremenu.